U više situacija smo brutalno bili pokradeni. O njihovim stvarima neću, o njima da pričam i o njihovim utakmicama. Mogu da pričam o našim utakmicama gde smo brutalno bili pokradeni i oduzeta nam je titula koja mislim da smo zaslužili. Nikoga da ne radi VAR iz hiljadu razloga. Mi nismo hteli iz respekta prema protivniku da sad pravimo tu neke probleme ili neke stvari. Leži jedan fudbaler napretka. Milovanović brani Vasiljević. Mnogo koristi snagu, ali Menik brzinu. Menik, evo lepo obrćene lopte, kakva šansa.